Ove lokacije postoje u prostornom planu. Oni kažu da 6 mini hidrocentrala treba se rade na Toplodarskoj reci. To su potencijalne lokacije. Znači, na Staroj planini, ne znam sad tačno broj, ali recimo preko 50 lokacija je definisano da su potencijalne lokacije. Da li bi neka, da li će neka lokacija da postane realna, za to trebaju svi imaoci javnih ovlašćenja da daju pozitivne uslove. Znači i Srbija vode i Zavod zaštite prirode i Ministarstvo zaštite životne sredine i lokalni vodovod i Republički hidrometeorološki zavod i Direkcija za vode i da ih ne nabraja više. Znači svi oni moraju da dobiju. Znači koliko ja znam, kao predsednik nacionalnog udruženja malih hidroelektrana, građevinske dozvole na pirotskom delu Stare planine ima 10 lokacija. Znači 10 lokacija je postoji sa izdatim građevinskim dozvolama. Ajde pomenite mi neke, interesantno će biti. Pa, ima Jelovica, Topli Dol, Zaskovci, Stražički potok, Tošin kamen, Visočka Režana, Vrelo, može se neko i zaboraviti. Da li... koji imaju građevinsku dozvolu i sve papire ove države u koji su potrebni za izdavanje građevinske dozvole. Da li na Toplodolskoj reci planirate samo jednu mini hidrocentralu? Pa moja elektrana nije na Toplodolskoj reci, ona je na Rekičkoj reci, to je pritoka Toplodolske reke. Dobro, ja to ne znam, ali u Toplom dolu? Da, u Toplom dolu samo ta jedna ima, to je, a ima dve druge koji je drugi investitor. Da. Postoje još dve druge koji je drugi investitor, jedna češka kompanija, to da kažem je. Opet, sve te lokacije, svi ti investitori su bili kontaktirani u okviru akcije za zamenu lokacija i svi oni su pristali da se zamene lokacije, ali nikad nismo dobili odgovor ministra Trivana u vezi sa zamenom lokacije. Ne znam da li treba uopšte da kažem, pošto je smešno, da hidroelektrana Topli Dol 1 ne utiče nikako na vodosnabdevanje sela Topli Dol, niti utiče na napajanje stoke, jer u vodotoku će uvek da bude propisana količina vode potrebna za sve što je propisano ovim zakonom i za biološke vrste, kao i za napajanje stoke lokalnog stanovništva. Za kraj samo da vas pitam, oni to pomenju kao razlog. Recite mi koliko kilometara će reka biti u cevima? Oni kažu 3 i to im je najveći problem. Derivacija je projektovana skoro na 2,5 kilometra, ali nije reka u cevima, višak reke je u cevima. Propisana količina vode koja je propisana od strane Zavoda zaštite prirode Srbije i Srbija voda je uvek u reci. Ne postoji mogućnost legalnim putem da ja taj protok uvedem u cev. Znači, ovde se radi o zameni teza. Hidroelektrane nisu nešto što uništava prirodu, to je nešto što poboljšava životnu sredinu svih nas. Evo, jutros si izašao članak da 6000 ljudi godišnje u Srbiji umre usled zagađenja, usled aerozagađenja. Ako uzmemo da su najveći zagađivači termoelektrane, znači svaka hidroelektrana koja zameni ba 0,01% termoelektrane doprinosi svima nama u zaštiti životne sredine. Znači, ali to ne sme da se radi kao što je negde urađeno po Srbiji, gde su se zatvarale riblje staze, to tako ne sme da se radi i ja to sigurno neću raditi. Voda će biti u reci uvek u propisanoj količini, a moje cevi su projektovane u putu koji vodi od Toplog Dola za Babje Zub, znači nisu projektovane u koritu vode, kao što je negde određeno. Znači, ova lokacija, pošto sam ja projektovao za sebe, pa i na uštrb nekih ekonomskih
kriterijuma je projektovana po najboljoj evropskoj praksi. Gospodin Josiću, hvala vam lepo, nadam se da ćemo se vidjeti i da će problem konačno biti rešen. Nadam se i ja.